Odeljenje za vanredne situacije u Novom Sadu obeležilo je na Trgu Slobode Dan sektora za vanredne situacije i slavu svih vatrogasaca spasilaca. Tim povodom smo upriličili današnji taktičko-tehnički zbor sa vozilima, gde smo i pozvali dečicu i građanstvo da pogledaju neku našu opremu s kojom mi raspolažemo i da im to bude praktično i zabavno i neka vrsta doživlje. Naše kolege vatrogasci su im tu na usluzi da im omoguće da priđu vozilima, da pogledaju opremu, da čisto da im to bude kao neki lepi utisak. Pored toga, pošto je ovo, kažem, dan sektora, petak je, a prethodnu nedelju, znači ovu nedelju smo iskoristili da posvetimo pre svega deci i obilasku objekata u kojima borave deci. U smislu zabavišta, obdaništa, škola, fakulteta, tako da smo za ovih par dana izvršili ne represivne posete, nego savetodavne, gde smo hteli da svim direktorima tih preduzeća i zaposlenima ukažemo na moguće nepravilnosti u njihovim objektima, da im damo neki savet kako da se ponašaju i postupaju da bi deca bila bezbednija. Iz vatrogasne jedinice u Novom Sadu posebnu zahvalnost ističu gradonačelniku Novog Sada Milošu Vučeviću, na čiju inicijativu je, prema rečima Radisavljevića, vozni park značajno obnovljen, za što je izdvojeno više od 83 miliona dinara. Istovremeno se planira, zajedno sa gradom, se planira i stvari pri kraju realizacija nove vatrogasne jedinice u Futogu, koja bi praktično rasteretila jedinicu u Novom Sadu i značajno poboljšala bezbednost ljudi u Futogu, Veterniku i na tom potezu između Futoga i Bačke Palanke. Čisto da rasteretimo jedinicu i da bi vreme stizanja vatrogasnih jedinica bio znatno kraće. Novi Sad trenutno ima 104 vatrogasca. Osim povećanja broja zaposlenih, u planu je i da se u našoj zemlji u buduće proizvode vatrogasna vozila. Takođe, planirana izgradnja regionalnog vatrogasnog centra za čitavu Vojvodinu dodatno će uticati na unapređenje kvaliteta rada i napredovanje čitave vatrogasne službe.